2014. godine rodila se veoma zanimljiva ideja o osnivanju nevladine organizacije Balkanac, koja ima za cilj da poveže mlade ljude iz regiona, očuva mir i ponudi pomoć svima onima kojima je pomoć potrebna. Za ovo izdanje VIP Linka, osnivač organizacije Nemanja Cvetković, otkriće nam kako je uopšte došao na ovu ideju, sa kakvim preprekama se susretao, ali koja je njegova misija. Nemanja, dobrodošao u VIP Link i meni je veliko zadovoljstvo što si ti ovde danas sa nama. Hvala vam na pozivu. Kako je izgledao početak i kako si ti uopšte došao na ideju da osnuješ nevladinu organizaciju Balkanac? Početak je krenuo 2014. godine kada sam ja bio u Francuskoj posle srednje škole. Rekao sam ok, ovo je sada moj život i onda sam video bezbroj loših stvari. Ja se ne osjećam lepo ovde, novac koji nije preveliki novac da bi ja ostao tamo ili i u stvari sam postavio sebi pitanje da li je novac uopšte i bitan da ostaneš tako negde da se toliko loše osjećaš. I onda sam rekao ok, vratit ću se ovde, radit ću, studirat ću, ali hoću i da se društveno angažujem. I onda sam ja u stvari rešio da napravim jedan društveni eksperiment tada. Napravio sam par kratkih videoklipova iz Francuske i pozvao mlade ljude u Sarajevu i u Zagrebu da zajednički napravimo dokumentarac koji će se zvati Zar nije bolje ovako? I u stvari da pokažemo jednu drugu stranu, stranu običnog života. Zar nije bolje ovako, hajde da budemo drugovi, hajde prihvati ruku što prijatelj pruža ti. Meni kada pitaju mladi ljudi, ok, ali ovo nije sigurno. Kao uložiš toliko vremena, truda, rada u sve to, a nije sigurno. Ja kažem pa ok, meni je sigurnije. Da, prvo to, drugo, meni je sigurnije da radim i da se trudim u nešto što verujem i u šta volim, nego da sedim kući da samo kukam kako nije dobro, kako može bolje, a u stvari ništa da ne preduzimam. Mi smo rekli, ok, ajmo da napravimo organizaciju da se razlikujemo tako što ćemo da odradimo neke stvari i da uvek taj rad ostane iza nas. Sa kakvim preprekama si se ti sve do sada susretao? Uglavnom je to bilo suočavanje sa stvarima gde ljudi ne veruju, ali kroz određeni vremenski period ti ljude da nazovem tako, ubeđaš da je to tako. Pa je onda bilo kada te neko vidi na ulici i kaže, e, Nemanja, kako ide taj Balkanac? Prvo pitanje. Kao vidim, dobro ide. A onda sledeće je kako ja mogu da uđem ovako. Aha, znači interes. Da, do pre 4 godine je bilo ono, u fazonu, daj, pusti to, nemoj to da radiš. Sada je drugačije, ali ne može ništa preko noći. A šta te motiviše da ideš dalje? Šta ti je inspiracija? Pa inspiracija me to što u stvari vidim da u nekom, mogu da nazovem mikrosvetu u kom se ja nalazim, trenutno se neke stvari menjaju. Ja mislim da nikada nije niti kasno, niti rano krenuti sa nekim, ajde da nazovem, da ne kažem promenama, ali da kažem unapređivanjem samog sistema. Organizacija Balkanac se bavi humanitarnim radom. Pa ajde da otkriješ šta ste sve to do sada uradili. Do sada smo pomogli dve porodice. Jedna porodica sa Kosova i Metohije, porodica Dimić. Mi imamo, da kažem, i lokalne koordinatore širom Srbije i na Kosovu, gde su nam javili, naš koordinator sa Kosova i Metohije nam javio da postoji jedna porodica koja je desetočlana i koja ima, da kažem, velike probleme. Tako da smo se mi okupili za nekih pola meseca smo u stvari aktivirali, da kažem, našu dijasporu i naše ljude u regionu i zajedničkim snagama pomogli porodici Dimić koju smo obišli i koju u stvari smo čuli i pružili im, da kažem, neku, ajde tako nazovem, moralnu podršku da izdrži i da, u stvari, kada smo mi videli te mlade ljude, to je otprilike najmlađe dete je nekih godinu dana do 13 godina, 14, to su sve mladi ljudi kojima je bilo drago. Da, i koji, to znači da, ako ništa drugo, oni će se jednog dana sećati toga, a ja sam sigurna da će oni pre svega postati jedni dobri ljudi koji će pre svega moći od svoga rada da žive u nekom, da kažem, boljem okruženju. Čemu teži Balkanac? Balkanac u stvari prvenstveno na samom početku je težio regionalna saradnji. Ali smo mi videli da, ok, ako želimo regionalno sarađujemo, da moramo i lokalno da radimo.
i da onda kroz taj lokalni rad mi u stvari imamo partnere u regionu sa kojima regionalno sarađujemo i tako države unapređujemo samim tim, da. A regionalno ceo region. Da. I prvenstveno mi smo organizaciju Balkanac, da kažem, napravili je tako da smo otvorili razne sektore, uh-huh. i sad postoji taj sektor za ekonomiju, pravni sektor, humanitarni sektor. Či obuhvatate sve? Sve obuhvatamo i mlade ljude povezujemo na nivou država, a onda uh-huh. regionalno, oni se povezuju regionalno. Tako smo i napravili regionalni informativni centar, gde smo želeli da te mlade ljude još više povežemo i da se čuje neka, da se čuju neke pozitivne strane iz da li gradova, regiona, država. Da, i sa svih strana. Sa svih strana. I da u stvari pravimo neku platformu gde će mladi ljudi moći da kažu sve što im je, ajde to tako da kažem, na duši. Nemanja, hvala ti na izdvojenom vremenu. Stvarno je bilo divno pričati sa tobom i ja sam sigurna da će mladim ljudima ovo mnogo značiti i znaš kako kažu, dobro se dobrim vraća. Hvala vam puno.